Ko je bio najteži trenutak tokom srednje i akademije? Ko je bio kad si pomislio, je li mogu nešto gore da mi se desi u životu? Pa da, sam mora se bori. Pa pričao sam o tome, ja pričao sam, ali ne mogu sad da pričam. Uvijek mi je bilo to taj... Ta ovaj, mamina, moje mame, ta što je bila na dijalizi i posle imala tu transplantaciju. Tako da, to je bio, da kažem, jedan meni lično najtužnijih i naj, onako, loših momenata koje sam tad u tim godinama imao. Međutim, ona je posle pobedila to i sad je živa, normalno zdrava, sve je super. Šta kaže dana doma kad sin dođe u Nikšiće? U Nikšiće u klasi? Nije, ona je sad u Podgorici, ona je sad u Podgorici. Šta kaže kad sin dođe? Pa ona je super, ona je, znaš, ona je žena, ja sam dosta na nju, znaš, ona je vrlo pametna, tako zna da rezonuje stvari. Sad sam je zvao za seriju Mameni sinovi da je pitam kako je se dopalo i ona je rekla, ma ja sam sve to videla, ti nju hoćeš da odstaviš u dom, a onda ti je žao, to je fora, znaš, ona to sve kapira vrhunski. Tako da ona je divna i ona i baba su mi ono sjajni. Jer ja sam rano otišao od kuće, znaš, pa onda sada ja odnos. Pa da, ja sada odnos imam prema Kevi mojoj ko da mi je dete, a ne ja njoj. Kako se bude desilo životno da nisi imao bukvalno novac u novčaniku? Pa dobro se ima se dešavalo, 90-ih, jest. Pa nemaš, a sad, pa onda ideš pa zaradiš. Bilo teško da zaradiš na nas od tih 90-ih? Igrao si predstave? Pa igrao sam predstave, znaš, radio sam svoj posao. Mislim, jeste bilo svima nama teško, ali, kažem, šta sad, to je bilo i drugima, bilo je i težih stvari i drugih. Opet, živ sam, zdrav sam, radim, šta sad, to imaš, nekad imaš, nekad ne, pa, ja, Bože me. Kada si, ne kažemo, najmanje imao? Pa, u toliko sam bio student 90-ih, tad imaš uvek najmanje, kad si student, uvek ti imala. Smatraš da si imao težak život? Ja mislim da sam imao život u skladu s vremenom u kojem sam živeo i to je to. S obzirom da sam lično živ i zdrav, da mi je majka živa, da mi je brat dobro, da su mi prijatelji u redu, da svi ovi ljudi s kojima radim su zadovoljni, ja sam zadovoljan. Šta sad tu ima? Ima mnogo, ja sam ti rekao, da mnogo težih slučajeva. A ko je to bio najteži u tom slučaju? Osim, ne govorim za tebe, lično za tebe, da ok, to za majku, to si mi rekao, ali ne... Pa dobro, i otac mi je preminuo, to mi je također bilo teško i tako dalje. Mnoge neke teške stvari koje se i drugima dešavaju, razumem. Ali opet, čovek ide dalje. A plačeš? Ponekad, da. Plačem na romantičnim filmovima, gledam romantične filmove i obavezno plačem. Ozbiljno? Da. Sad, ovo žena neće verovati da budu slušali intervju. Da ti plačeš od romantičnih filmova. On plače, bljat! Pa što da ne plaćam? Zašto? Ja se toga ne stidim, pravo ti kažem, i u eri mačomanije i ostalih derivata gde su ljudi toliko ohlađeni jedni od drugih i ne bave se ni emocijom, samo se bave nekom agresivnom golotinjom, onda prosto imam potrebu da kažem i publici moje i tako dalje, naravno da plaćam i naravno da mi se nekada plaća i naravno da kad gledam neki film plaćam. Ja sam jednom, pazi, ja sam gledao Batmana, sećam se Batmanu kolabira tetak. I onako teča, odmah ti kažem, padne teča, umre teča, stari teča, Batman ga gleda suznim očima i ja sam isto plakao i tetak.